Dobroveče. Uoči petog protesta protiv nasilja, mesec dana od dva masovna ubistva, deluje da je politička klima u zemlji dodatno radikalizovana. Posle današnjeg sastanka u beogradskoj policiji odluke je da se protest protiv nasilja prebaci na subotu, kako bi se izbegao eventualni sukob sa desničarima koji najavljuju svoj protest u petak. Moj gost je Miroslav Aleksić, šef poslaničkog kluba Narodne stranke u Skupštini Srbije i potpredsednik ove stranke. Dobroveče. Hvala što ste ovde. Hajde da krenemo od ovog poslednjeg. Danas ste bili u beogradskoj policiji i popodne ste vi i vaše koleginice i kolege odlučili da protest pomerite sa petka na subotu. Zašto? Pa dobro, mi smo protest pre svega pomerili za subotu zbog toga što je to treći, što je to tačno mesec dana od tragedije koja se dogodila. To je osnovni razlog bio, a drugi razlog su vremenske prilike jer u subotu će biti lepše vreme da ne bi ljudi morali da kisnu. A što se tiče ove situacije koju ste pomenuli oko sastanka današnjeg kojeg smo imali, da, mi smo tražili sastanak sa nadležnjima u beogradskoj policiji, da ih informišemo o našim saznanjima i da praktično tražimo od njih kao nadležne institucije da se brinu o bezbednosti svih učesnika protesta, s obzirom da smo mi uredno prijavili i očekujemo da policija radi svoj posao. Ništa više. Šta ste dobili kao odgovor? Da li su vas uverili da će to tako biti? Pa ja moram da vam priznam da oni ljudi tamo koji su bili na sastanku bili su svi načelnici svih uprava, beogradske uprave policije, i oni ljudi su rekli da će raditi sve u njihovoj nadležnosti, da će oni zajedno sa nama sarađivati, voditi račun o bezbednosti, i na kraju pokušali da nas uvere da će to biti sve u redu i da moramo malo i mi sa redarima da povežemo njih. I ja, eto, da vam kažem iskreno, ja ne mogu da verujem do kraja. Ne mogu da verujem. Zašto? Pa zato što na prethodnim protestima videli ste kao da policije nije ni bilo. Počeo od saobraćajne, koja se nije videla. Nije sinoć ovde bilo kad smo izvali. Iako su nas danas uveravali da su oni tu negde u okolini da kontrolišu procese, pa da uniformisanje policije, koju takođe kažu da su tu negde u nekim bočnim ulicama i da nije bilo potrebe za njihovim angažovanjem. Meni je drago zbog toga. To pokazuje da ljudi koji izlaze svesno na ove proteste jer su nenasilni, mirni, dostojanstveni, veličanstveni, ali prosto, znate, prošli protest koji se dogodio je pokazao da neke strukture u državi, neke neformalne organizacije imaju ideju da te proteste ruše, da iskrnave, da izazivaju neke... Sem vlasti, ko ima interesa da sruši taj protest? Pa ja mislim da niko osim vlasti. U ovom trenutku vlast je ta koja je pokušala da ruši, samo što ne sme to da kaže direktno, nego angažuje nekakve ljude, nekakve organizacije, nekakve neimenovane tipove koji pozivaju preko društvenih mreža bez da se popišu ko bilo što organizuje, na šta poziv, zašto se oni bore na kraju krajeva. Negde sam čula danas popodne da su oni rekli, desničari, nema veze, mi ćemo u subotu da dođemo. I sad, da li postoji mogućnost da dođe do nekog nasilja, do sukoba? Ja ne verujem. Odnosno, odakle vam informacija da... Prvo, ja ne znam ko su ti ljudi. Znaš, mi ih oslovljamo kao desničari jer su oni kao tako nešto postavljali. Je vrlo problematično ko čini tu grupaciju ljudi, ko njih finansira, ko stoji za njih, zašto oni tu dolaze, šta oni zapravo hoće. Jer ne mogu oni da se bore, recimo, za interese Kosova i Metohije više nego što se borimo i mi koji smo tu institucijama i tako dalje. Na kraju krajeva dolaze mnogo ljudi sa Kosova koji zajedno sa nama su na protestima šetaju. Dakle, oni imaju neki drugi cilj, a njihov cilj su provokacije. To se vidjelo tako što su htjeli da se popnu na kamion, da otmu mikrofon, pa pokušaju upada na RTS. Dakle, pitanje je koje su sve to strukture, ali mi smo to prošli put odbili i sada ćemo, mi ćemo našu redarsku službu pojačati. Svesno smo otišli u policiju, prebacili smo odgovornost na njih. Na koji način? Na način što smo otišli i rekli im da imamo saznanja, da određene grupacije hoće da se pojave na protestu, da ne znamo šta su njihove namere. A oni to kao ne znaju. I da očekujemo od njih, pa bez obzira neka znaju, ali smo mi otišli korak dalje i to im saopštili javno u ime organizacije protesta, u ime građana Srbije, i na njima je da garantuju bezbednost. Jer smo mi uradili sve u skladu sa zakonom, pa bi to morali da urade i oni. I čak smo otišli korak dalje i to ste vi rekli sad, pa eto, neće biti petak, bit će subota i mi nastavljamo naš posao. Građani Srbije nastavljaju svoju borbu za Srbiju bez nasilja i nećemo toga odustati. Niko nas neće sprečiti u tome. A koliko je potrebno redara da se obezbedi jedan tako masovan skup? Pa mi imamo između 100 i 150 redara koji su na određenim tačkama gde pretpostavljam da može biti problem, kao što je ulaz u institucije, da li je Skupština, da li je bilo koja druga institucija, vlada,
i prošle nedelje na RTS-u, naravno da smo tu postavili veliki broj redara i drugo ljudi koji obezbeđuju binu, učesnike koji su tu, zapravo napravili smo da to funkcioniše na kako treba, dosta je to ozbiljno, teško je upravljati sa velikim brojem ljudi, ulice Beograda su male za veliki broj ljudi, Beograd se probudio, Srbija se probudila, ljudi su ustali i sad prosto moramo da očekujemo i da policija koju svi mi plaćamo, bez obzira što vlast sada ima uticaj na neke policajce, pa sada pokušavaju da tu nešto iskoriste ili zloupotrebe, što se dešava sa svim institucijama, ne samo sa policijom, iako ima jako veliki broj časnih i ozbiljnih i poštenih policajaca u ovoj državi, kao i sudija i tužilaca, ali oni su svi praktično službi građana. I ljudi koji izlaze, te stotine hiljada ljudi, zapravo zaslužuju da policija brine o njima. Upravo to hoću da vas pitam. Da li ste imali utisak danas? Vi ste sedeli sa načelnicima, tamo je bio gospodin Milić, koji je krovni načelnik, da tako kažem. Sedeli ste sa njima, razgovarali. Da li su vam ulili poverenje ili da li ste stekli utisak na čijoj su oni ovde strani? Građana, vlasti, ne znam, opozicije. Na čiji su oni ovde strani? Kakav odnos imaju prema ovome? Pa moram da vam kažem da sam od većine njih stekao utisak da imaju zaista dobre namere, da su profesionalci, ali do kraja ne mogu da budem siguran koliko su samostalni u donošenju odluka i u vršenju službi, jer su nam na kraju rekli da neke nadležnosti se ne tiču njih, nego drugih bezbednostnih službi u Republici Srbiji koje nemaju veze sa policijskom upravom. Dakle, ja sam imao dosta pitanja oko ljudi koji se tu pojavljuju na protestima, u prethodnim nedeljama, ko su oni, šta rade, tako da. Na provokatora, provokatora i nekih ljudi u civilu koji su dosta sumnjivi i tako dalje, ali prosto oni su rekli mi imamo naše nadležnosti, to je javni red i mir, ja njih moram zaista da pohvalim. Ta uprava gradskog MUP-a, javni red i mir, oni sarađuju jako dobro s našim redarima i zaista je ta komunikacija dobra, ali to nije dovoljno zato što mi moramo da preupredimo svaki mogući incident od strane ljudi koje možda neko umeće. I kad smo mi rekli da mi imamo sumnju da možda vlast i režim i neke strukture neke ljude angažuju, tu smo ostali realno bez odgovora. Jer danas, slušala sam vas danas u Skupštini Srbije i u jednom delu govora ste rekli, sad parafraziram, da institucije ne rade, da ne radi pravosuđe, da ne radi REM i da policija takođe ne radi najbolje i da svi čekaju politički nalog da bi nešto odlučili i uradili. To ste rekli. I sad, ono što me zanima, da li ste stekli utisak danas tokom razgovora sa gospodinom Milićem i njegovim saradnicima da čekaju politički nalog da vam odgovore na određene dileme? Pa mislim da. Samo što se tu sad prepliče politika i profesionalizam. A šta pobeđuje? A na njima je da odluče. A vidjet ćemo. Šta pobeđuje? Vidjet ćemo u subotu šta će pobediti. Da li profesionalizam i odgovornost prema građanima Srbije i svoje zemlje ili prema političkim moćnicima koji vladaju Srbijom. Da. I sad, kako objašnjavate, sad mi smo, za dva dana će biti taj sledeći protest, to je već peti u nizu, dakle već mesec dana sve ovo traje. I umesto da se strasti stišavaju, moj je utisak kao da se situacija radikalizuje. Slušam poslanike u Skupštini koji vas optužuju za građanski rat i nas, medije koji to promovišemo. Vređanje su, čini mi se, još intenzivnija nego ranije. Dakle, sinoć na RTS-u predsednik Skupštine je bio dosta neprijatan, sagovornik, dakle, deluje kao da se zateže sve umesto da popušta. Kako to objašnjavate? Utisak vam je jako dobar. Objašnjavam tako što je vlast u panici i nemaju odgovor na ovoliki broj ljudi koji izlazi na ulice, dostojanstveno, mirno, šeta, bez nasilja i to je pritisak na koji nemaju odgovor. Oni nisu navikli da se suočavaju sa ovakvom situacijom i na kraju krajeva, sa druge strane, imate građane Srbije koji polako počinju u sve većem broju da shvataju da su izmanipulisani svih ovih 11 godina i da se ruši ta podrška Srpske napredne stranke. Pada im rejting, odlaze im ljudi i jednostavno se negdje nazire da ne ilaze promjene. I to kod njih budi strašno veliku nervozu. A nervoza nosi novu agresiju. A dobro, da li je logično to? Pa nije. Nije logično, ali oni ne mogu da prihvate to da je vlast menjiva. Ne mogu da prihvate da možda ne budu na vlasti, da se odvade svojih fotelja, svojih beneficija, svojih političkih uticaja, svojih kriminalno-mafijaških kombinacija. Dobro, ali čini mi se da je to na dugom štapu, to o čemu pričate. Da, ali oni osjećaju to.
pitanje je koliko je to dugo, Danice. Sve se dogodilo jako brzo i događa se i ubrzavaju se stvari sa svih strana. I možemo sada očekivati da će ta njihova agresija biti još veća, zato što oni nisu spremni da saslušaju građane, a sa druge strane građani su odlučni u borbi za uslove koje su ispostavljeni i traže da se ti uslovi ispoštuju. I okej, za njih bi bilo bolje da sada kažu u redu, ti zahtjevi su vrlo realni, vrlo su ostvarivi svi i pogađaju centar. Bez političkog napada na njih u vrhu, kako oni žele da predstave konkretno predsjednika države sad, ili njihov spin oko izbora vlade. Ali sad me zanima jedna stvar. Sinoć na RTS-u je, čini mi se, baš vas pitao voditelj, otprilike da li postoji mogućnost, sad parafraziram to pitanje, da li postoji mogućnost da se stvari izmeste sa ulice i da se uđe u institucije. Prenebregao je činjenicu da je ta stvar već u instituciji, u Skupštini Srbije. A ta Skupština Srbije deluje kao, mislim, ulica deluje pristojnije od Skupštine Srbije. Ono što se dešava na ulici je daleko pristojnije od onoga što se dešava u Skupštini Srbije. Ako je to taj dijalog, to što se dešava u Skupštini, mislim, kako se iz toga izlazi? Šta se radi sad s tim? Pa, sa ulice bi mogli da se vratimo u institucije onog momenta kada vlast bi ispunila sve ove zahteve koji su njima ispostavljeni. Ali vi jeste u instituciji, vi ipak debatujete tamo. To je jedan od zahteva, zato što je Skupština nadležna i kada je u pitanju REM i kada je u pitanju smena ministara. Ne, slažem se, nego mi deluje beznadežno ako je tako u instituciji. Pa zato što oni sada, ovo se nije vidjelo do sada, oni tu Skupštinu razvlače, ko zna dok će trajati, zato što odugovlače sa momentom kad će se glasati i o izveštaju vlade, i o smeni Bratislava Gašića, i o izveštaju REM-a, i na kraju formiranja anketnog odbora. Dakle, to su sve stvari koje su deo zahteva i na kraju građani su pobedili jer se to našlo na dnevnom redu, jer je zakazana ta sednica, sad oni pribjegavaju drugoj taktici, a to je da odugovlačimo maksimalno to da što pre, nadajući se da će otpor da bude manji, nadajući se da se građani se umore, neće se to dogoditi. Jer šta se odgovara na pitanje, ne na pitanje, na konstataciju vi hoćete da izazovete građanski rat? Mislim, kakva je to, hoću da kažem, kakva je to debata uopšte? Šta kažete vi na to? Šta je moguće reći na to? To je novo sejanje mržnje, to je novo targetiranje i tako dalje. Zapravo, oni ne znaju drugačije da se ponašaju. Oni ne umeju da razgovaraju. I sad kažu, pa evo predsjednik nudi da razgovarate. U jednoj rečenici nas naziva hijenama, ološima, da nas mrzi najviše i tako dalje. U drugoj kaže, pa evo, ja hoću da razgovaram. Rekao je da vas prezire, da ćete ući u anale beščašća i da o vama misli sve najgore. To je rekao na mitingu. I kako sad mislite da se razgovara? Da li to za vas znači da razgovora neće ni biti u suštini? Pa razgovori postoje, ali na ulici. I evo u subotu će građani Srbije 18 časova otići svi ispred predsjedništva jer ih je sve pozvao i moram da vam kažem da i mi koje on najviše u toj njegovoj manipulaciji targetira, to smo mi političari, i mi smo građani na ovom protestu, i mi smo roditelji, mi smo možda nečije deca i imamo puno pravo da se borimo za ono kako će Srbija da funkcioniše, kako će Srbija da izgleda. Ostavit ćemo mu poruke, ima zahteve, pa eto, tako razgovaramo. I koliko je moguće, kako procenjujete sad, pretpostavljam da pravite neku anticipaciju i tako dalje, koliko je moguće da oni ne ispune zahteve? Dakle, šta je smisleno da se zahtevi ne ispune i da se nešto drugo onda radi? Pa nema to objašnjenja zapravo zašto to ne bi uradili. Ako ne žele, to samo potvrđuje činjenicu da su oni kreatori ambijenta u kome mi danas živimo. Ali imaju rok neki. Društvenih vrednosti. Imaju. Rokovi su prošli. Zadnji rok je Skupština. Evo, vidjet ćemo šta će da se dogodi. Do kraja Skupštine ćemo znati neke stvari. Da li će Gašić biti smenjen, da li će REM biti raspušten. Evo, sednica ta traje. I šta vam kaže vaš politički instinkt? Ali nećemo da odustanemo. Pa ja mislim da vlast nema odgovori, da će vlast morati da prihvati realnost. Realnost jeste da se Srbija probudila. Ja znam da njima teško da to danas prihvate, ali što pre prihvate, bit će bolje i za Srbiju i građane Srbije, a bit će bolje i za njih, jer to mora se dogodi. Prosto ovo je tema koja ne sme da prođe kao eto desilo se. Nešto, nema odgovornosti, nastavljamo po starom, nastavljamo da sejemo mržnju, nastavljamo da sejemo nasilje i propagiramo nasilje, pa to ne sme da dozvolimo. A ako
Ukoliko se ti zahtjevi ne ispune, dakle Gašić ostane na mestu, REM ostane ili se do kraja ne reši, ne ukinu se frekvencije, ne kazne te televizije, ne ukine reality, šta vi onda radite? Mi ne odustajemo od naše borbe zajedno sa građanima. Ja sam to i sinoć rekao na RTS-u, reći ću i sada, dok poslednje građanine bude bilo na ulici, ja i moji kolegi ćemo biti uz njih. Borimo se, nema odustajanja. Dobro. Ovo mora se promeniti. Ali da li mislite da ti protesti, da ti, kako da kažem, ta energija mora da dobije neku političku artikulaciju? Pa, negde... Koja je, okej, zahtevi, ali negde, mimo toga. Negde je već dobila, pa mi se ne krijemo. Mi smo ti koji smo izašli, pozvali smo ljude, mi gradimo poverenje sada sa tim građanima, mi smo tu zajedno sa njima, radimo na organizaciji protesta, ali ovo jesu istinski građanski protesti, ali politika, da, politika donosi odlike i politika rešava. Mi se u parlamentu borimo i koristimo taj prostor, sa građanima smo zajedno dobro. Na ulici, a doći će moment kad dođu izbori, prosto vlast mora da se smenju na izborima. E, dobro, ja šta tako je sad mislim... s tim izborima? Šta je sad, ono što čujemo kao poruku od SNS-a, evo mi hoćemo izbore, a vi nećete. Pa, šta je suštini? Dakle, mi hoćemo izbore, naravno, ali pre svega mora se ispune zahtevi. Ne možemo mi sad da bežimo iz toga da se ne ispune zahtevi građana koji protestuju već 4 pune nedelje, a da kažemo pa ajmo na izbor. Ne, ajte prvo da ispunimo zahteve, pa ćemo onda da razgovaramo o izborima, kako, na koji način i kada će se održati. Mislim, nama idu lokalni, idu nam pokrajinski i gotovo izvesno moraju da se dogode parlamentarni jer je neodrživa situacija. Ali sad, možete vi da zamislite sad neki taj dijalog sa Vučićem, da sedite i razgovarate o čemu tačno? Ja ne. Ja ne znam šta bi razgovarao sa tim čovjekom posle svega što smo vidjeli u prethodnih 11 godina. Zaista ne vidim. Ne vidim način da razgovaramo. Prosto kako da razgovaramo. Pokušali onako sednete svi za stoj pričati. Pokušali smo u skupštini, pokušali smo kako god, nije uspjelo. Znate, ne vredi, to je čovjek koji ne želi da razgovara ni sa kim, osim kada želi da pošalje poruku, pa evo, da izmanipuliše nešto i napravi neki spin. Znate, kako ćemo? Evo da razgovaramo u televizijskoj emisiji, evo u debati, tu možemo da razgovaramo. Evo na RTS-u, evo bilo gde. Pa ono je fenomenalno bilo sinoć. Ne, mislim na to, pa to da vam kažem. RTS je sada počeo da zove pod pritiskom građana nas. Iz opozicije to kako? Tako da dobijete emisiju koja ćete se valjati po blatu sa konkretno sinoć predsjednikom Skupštine koji je pokazao pravo lice ovog režima i svoju njihovu nervozu. Ali predsjednik države neće da razgovara, ne mora da razgovara sa nama. Ma da on kaže evo zovem, ali to ne deluje kao... Da. Pa on je neizključe ko vera još Aleksandru Vučiću. Da trebalo bi Bilčik i Matijaž Nemec da dođu, bar je tako najavljeno, krajem ove nedelje. To su predstavnici Evropskog parlamenta, Bilčik je izvestilac za Srbiju. Da li ćete se sresti sa njima i kojim povodom, mislim, oni će doneti taj izveštaj Evropskog parlamenta, ali u suštini da li vam taj susret nešto znači? Pa imaćemo sastanak sa njima, to je sastanak jedan u nizu sastanaka koji se tiče nastavka tog dijaloga, pre svega sa temom parlamentarnog rada i unapređenja parlamentarnog rada, pa nastavak priča o izbornim uslovima, pa sada rad u parlamentu i tako dalje. Tako da ja ne očekujem da na tom sastanku se može napraviti... A čekajte, on to ne zvuči sad potpuno besmisleno? Pa zvuči, ali ćemo ispoštovati ljude koji dolaze tu, to je domaćinski na kraj krajeva da neko ko vam dođe u goste da ih primite i razgovarate sa njim. Da li mislite imajući u vidu da... Oni to sve znaju, oni vidi se da se u Srbiji. Ne, Evropski parlament, taj poslednji izvešte je zaista kritičan. Tu ne može, znači i detaljan. U svaki je sve gori. Da, ali da li mislite da oni mogu da budu od koristi? Mislim njih dvojica i evroposlanici. Ne mislim u ružnom smislu od koristi da pomognu u ovoj situaciji. Pa da pomognu Srbiji, da pomognu građanima Srbije mogu. Zapravo oni treba samo da pokažu istinsku opredeljenost Evrope da u Srbiji se promeni situacija u zemlji u smislu evropskih vrednosti, poštovanja zakona, vladavine prava, slobode medija, slobode govora, nenasilja i svega toga. Dakle, to se nalazi negdje. Korupcije, kriminala, sve se to sad nalazi u izvještaju, sve se glasnije govori o tome, ali prosto mislim da postoji prostor da budu još glasniji i da ne mogu da prave dilove sa Aleksandrom Vučićem da možda nekakve svoje interese ostvaruju i da njemu gledaju kroz prste. To je loša poruka koja se šalje građanima Srbije. Da li vam deluje da se i dalje prave ti dilovi? Izuzimam iz ovoga ovu situaciju oko Kosova i stava Sjedinjenih Američkih Država oko eskalacije krize. Dakle, izuzimam iz ovog pitanja taj deo. Nego, da li vam deluje da Evropska unija
Ništa nisu rekli ljudi iz Evrope o dešavanjima u Srbiji, ja bar nisam videla. Ne znam da li ste vi... Pa, nisu javno rekli. Javno nisu rekli. Da li vam deluje da je on i dalje pouzdan partner? Pa meni je poruka da svi evropski, pa mogu reći veliki broj svjetskih medija izveštava o protestima i tome šta se dešava u Srbiji. To vrlo detaljno, vrlo pažljivo, strani mediji to prate i to je negde poruka da su i tekako svesni šta se dešava. Ali iskreno da vam budem, ovo je naša borba. Ne možemo mi očekivati da neko drugi počisti našu kuću. Mi moramo da brinemo sami od sebi. Građani su najsvesni, to je najveća snaga. Najveća snaga su ovi ljudi na ulici koji su shvatili, koji su se probudili i ta tiha većina u Srbiji je ponovo ustala i meni je drago zbog toga da se promeni ambijent u državi. Pa nije bitno na kraju niko može sutra da vlada, koja politika, koja ideologija. Važno je da se napravi sistem u kome ćemo svi biti sa jednakim pravima, gde ni jedan pojedinac neće biti iznad zakona, gde će biti bitno ko je ministar, direktor, ako sve funkcioniše kako treba, ako građani imaju posao, ako poljoprivrednici imaju normalne uslove rada, ako su nam deca bezbedne u školi. Zapravo ja želim... Istini za volju, imali smo šansu posle 5. oktobra da to napravimo, pa je propala. Imaćemo još jednu sada i mislim da je ne smemo propustiti. I sad, zašto se Vučiću diže kosa na glavi, kako je rekao Đorđe Vukadinović, negde sam pročitala, najviše ga iritira priča o prelaznoj vladi, koja nije ni politički formulisana, to je politički stav pojedinih političara. Zašto mu se diže kosa na glavi? Ja mislim da on sam nameće tu temu da bi pokazao da nešto ne da. Na taj način on valjda šalje poruku da je on snažan, ja ne dam Gašića, ne dam Lončara, ne dam Vuline, ne dam prelaznu vladu, pa isto je tako govorio, ne dam Gazivode, ne dam Valač, nećete imati nikada vojsku Kosova, ne dam vozini broj, pojav, sve dao. A šta je izlaz iz ove situacije? Ok, demonstracije jednom nedeljno, imali smo demonstracije jednom nedeljno i 2018. i 2019. pa se to nekako, kako da kažem, rasplinulo. Šta je, koji je izlaz, vidite, iz ove situacije? Mi ne smemo nikada da zaboravimo da je sve ovo nastalo zbog mrtve dece koja su stradala u dve tragedije. Svi su mladi i škole i ovi ljudi iz Mladenovca. Dakle, to je tragedija koja se nikad nije dogodila u Srbiji. I to se ne smije zaboraviti. I uvijek moramo da se vraćamo na to. I ti građani koji izlaze zato što želi skorana da promene nešto, da ne bi bio bilo ko od nas sutra legitimna meta. Bez obzira da li pripadamo vlasti, opoziciji, da smo apolitični i tako dalje. To se tiče svih nas. I izlaz je jedan, a to je da vlast ispoštuje građane na ulici i da bude svesna toga, da snosi odgovornost. Da ispuni zahteve i šta onda? A onda mora da uslede izbori. I onda izlazimo iz političke krize na izborima koji mora da uslede, da se dogovore izborni uslovi, kako ćemo da nastupimo. I ako neko govori, naravno svako ima pravo da predlaže, analizira, i ako neko govori o toj tehničkoj vladi, pa ona bi eventualno mogla da služi samo sprovođenju fair i poštenih izbora onoliko koliko se može. Videla sam, pre neko jutro sam vas gledala, imamo još minut dva do kraja i neću da otvaram ovo kao temu, samo postavljam kao jedno pitanje. Pre neko jutro sam vas gledala na jutarnjem programu kod Nevene Mađarević na Novoj S. I imala sam utisak, ona vas je pitala, ono proevropska, prosrpska opozicija. Nije bila Nevene, bio je ovaj Mašević. Izvinjavam se, kod Danila. Imala sam utisak da vas... da ste uvređeni tom tezom o prozapadnoj opoziciji koja organizuje proteste. Moje pitanje vama je, kako je definisano u pojedinim naslovima, moje pitanje vama je zašto i zašto ne možete biti političar sa nacionalnim osjećanjima, a prozapadno orijentisan? Mogu. Zašto se mora reći prosrpski? Što ne biste bili i prosrpski i prozapadno orijentisani? U čemu je tu problem? Đorđe Maloni, na primjer, je proamerički vrlo orijentisan, a vrlo je veliki nacionalista, kao i Makron na kraju krajeva. Apsolutno, nemam nikakvu dilemu. Pa u čemu je onda tu? Pa samo zato što nam sada ne treba nikakva podela ni najmanje. Zato što na tim protestima su ljudi različitih političkih opredeljenja, nacionalnosti, čego hoćete. I mislim da ovaj skup je drugačiji od svih drugih i da ne treba praviti ni najmanju podelu, jer svaka podela, pa čak i ta, služi režimu da to iskoristi zlopotrebi, da sa svojom mašinerijom, institucijama traži neku pukotinu gde može da napadne. Ne treba nam to. Moramo da se izdignemo sada iznad toga. Biće vreme kada ćemo da govorimo o ideologiji. Da debatujemo. Hvala što ste bili gost emisije Iza vesti, televizija N1. Bio ovo Miroslav Aleksić, šef poslaničkog kluba Narodne stranke u Skupštini Srbije i potpredsednik te stranke. Ostanite dalje uz naš program. Prijatno.